Vrati konju glavu, Dragane, Dragane, vrati konju glavu, Dragane. Nema, da, hvala Bogu, nema nikakvog novog napada na Milicu. Milica je tu, evo, pošto su već prešli u Zemun, ajmo samo kako... Vrati konju glavu, Dragane, Dragane. I šta se dešava, Milice? Šta se dešava sada u Zemunu? Policija je došla... Vrati konju glavu, Dragane, Dragane. Vrati konju glavu. Odnosno žandarmerije koji je stajao ovde od kada su došle snage pripadnika, odnosno snage... Uživo Informer u Zemunu izveštava Milica Škorić. Kao što možete i da vidite, tu su poređani pored njihovih službenih vozila. Ja vam ipak savjetujem da ne gledate Informer, jer na njemu ništa osim laži ne možete da čujete. Jako pogrdne reči da nam prilaze i viču i dalje razne psovke koje sam Dakle, Informer TV nije TV koja se gleda. To je to. Kao što ste čuli jednog blokadera, oni ne znaju kakav je plan, verovatno da blokiraju ovde